Pričat ću vam priču o jednoj Magdi, najboljoj drugarici moje ćerke, koja je svakog dana bila kod nas, s kojom smo se igrali, s kojom je ona provodila mnogo vremena, koja je jela sa nama, a koju ja nikada nisam videla. I gde sad Magda se ocelila? Magda? Na koju Magda mislite? Magda živi negde sa vjerojatno nekom drugom devojčicom. Uživa, igra se, ne jede ono što mame kuvaju i slično. Ali jako sam srećena što više nije ovdje sa nama. Kada se Magda ili izmišljena drugarica pojavila kod tvoje ćerke? Kada ona imala između 2,5 i 3 godine. Ona je, to je bilo tako iznenada, to što se uvijek dešava nekom drugom. Ja sam imala drugaricu čiji sin imao izmišljenog prijatelja Đoleta i meni je to bilo jako čudno. Ja sam pomislila kao, on je jedinac, on je usamljen, nju je garant ga izmislio, ne to što eto nema dovoljno pažnje, tako je. Međutim, mi tako jedemo svi za stolom i ona kaže, Magdi se ne dopada ono što si kuvala. I kao, ko je Magda? Još moja Gala, starija ćerka, kao, kao nešto je lupeta izmišlja. I od tog dana je Marta stalno spomenuta, više meni nego mom mužu. A što? To je interesno. Pa dobro, možda više vremena provodi sa mnom, ali mislim da je zbog reakcije. Mislim da on onako kao kad ona spomene Magdu, on kaže, aha, dobro. A ja onako ispitujem, jer mi kao zanima šta sa ta Magda, odakle ona, koliko ona ima godina, šta radi. Mislim, ona imala čitavu priču potpuno kao da je vidi i kao da zna kako izgleda, koju su je mama, roditelji i sve ostalo, kao da zna sve o njoj. Recimo, rekla je, ona ide u vrtić u Save Kovačevića, tamo neki vrtić koji uopšte nije naš blizu, i ona ima baku u Vršcu, recimo. Kad sam ja pomenula Vršac, kao je tamo živi Magdina baka. Iako stvarno, kak da. I tako je gomila stvari tipa idu na gimnastiku, na koju ona nije išla. Nije želela da ide stvarno, nego želela sa Magdom u sobi da ide na gimnastiku. Tako da je to bilo onako na početku malo kao zanimljivo, pa onda posljedno par mjeseci kao, jo Bože, da li je sad to okej? I to je onaj moment gdje ti imaš potrebu da ispituješ još, iako si čitao na nekim tekstovima kao nemojte da učestvujete u tome, kao tipa hajde Magda požuri, ali ja sam to radila. Zato što ja sam recimo mnogo čitala o tom imaginarnom prijatelju, ali nigde nemaš lične iskustva da roditelja Zanisim, ili ja recimo nekoga koji je imao izmišljenog prijatelja. I uvijek sam se pitala koliko su ti ljudi, roditelji, zabrinuti kada se to desi. Jel kažu da 60%, da, jel tako deca ima? Ali niko očigledno ili ne priča o tom, ili možda deca, ili možda ne uzimaju za ozbiljno, možda prosto ignorišu ili ne znam. Bila sam onako srećena kad je ne pomene danima. Onda kada recimo pomene, zavisi u kom kontekstu je spomene. A ako recimo spomene u kontekstu, neću ja da se kupam, Magda je sad u kupatilu recimo. To sad onako onda se počela malo i da analiziram. Kao zašto, sad nju je sad ne kupa, aha Magda će prvo ona čeka red recimo. Kao da se izvlači na nju. Onda recimo sam pomislila kao aha, ovo su njeni strahovi. Recimo dođe kuca, ona tako mazi kucu i kaže jo Magda se jako plaši kuca, eno tamo otišla, pobegla je. Onda recimo, ne znam, krećemo u vrtić, ona se obači polako, čekamo da Magda napravi frizuru. I tako su bile neke situacije koje su mi bile onako poprilično čak i zabavne meni ovako preko dana, a bili su ti momenti gde sam, kada sam imala situaciju s odlaskom na rođendan, gde mi ona rekla, pošto mi jednom rekla... Magda slavila rođendan. Tako je. I sad ona je meni jednom momentu rekla, može Magdina mama da dođe kod tebe da pije kafu? I kažem, naravno, neka dođe. I sad tu je došla kao Magda i meni je tu mama, i nisam naravno ni ona sedela i gledala šta mi radimo. Ono je bilo fazonu vas dve tamo, mi ćemo ovamo. Da bi sljedeći moment bio, da kaže sljedećeg petka, Magda slavi rođendan u igronici, to i to. I rekla ti ime i sve. Sve i u 2 sata. Znači potpuno je sve i ona je nacrtala njoj neki crtež i to je bilo. I sve to meni je bilo super u ponedjeljak, utorak. I ono kao dolazi četvrtak, petak i kao možda će zaboraviti, neće spomenuti. Jer kao ja sam negdje verovala kao ma zna ona da to ne postoji, mislim nemoguće da brka. I ona se tu oblači i kao moram da ne zakasnimo i ja sam u situaciji. Treba da krenemo na rođendan i kao se dolazimo tamo, tamo naravno ne slavi Magda, slavi neko drugi, bit će jako strašno. A s druge strane da kažem da neću da je vodim, znači šta ja sad njoj ne verujem da ovo slavi. I to sam rekla, ajde da mi nazovemo igronicu, da proverimo da li je to rođendan tu. I ja stojim i sad gledam nju koja onako kao čeka. I ja zovem i sad kao Bojagi naravno zovem, naravno. I prekinem i kažem, ja pa izgleda neki dečak slavi, možda neki drugi dan, ona tu počela jako da plače. Zato što kao sad je tu se zbunila i tako dalje. I to tako da je bilo nekih tih kao kriznih situacija gdje je to bilo tešenja kao
zbog situacije koja se ne poklapa sa stvarno. A što je zanimljivo? Što je to tvoje drugo dete koje je imalo stariju sestru, koje ima stariju sestru i koje ima s kim društvo, da se igra. Tako. I ona nije zaposleno dete. U smislu, ona ima babi i dede s kojima je vikendom sa nama zajedno. Mi smo svi porodično dosta zajedno. Imamo puno komšija i komšinice gde se deca igraju i osnovno. Znači, ona poprilično ima društvo i ima ispunjen dan. Dakle, nije ona dete koja je samo i sad njoj je dosadno pa ona je izmišljena. Ona je poprilično maštovita. To mi je na kraju bilo onako da najviše u stvari voli. Sad, da li to recimo zato što je moja starija ćerka najviše voli da bude po njenom? Onda sam isto razmišljala o tome. Magda garant radi ono sve što Marta hoće. U onom smislu da je u tom njenom svetu... Marta, Magda, da, to je zanimljivo. Jeste. Ali ta devojčica je bila isto godište. Da, ona je bila kao ona. Mislim, tu možda godinu dana starija, mlađa, ali nije mi pominjala tačno koji rođendan je onda slavila. S kim si se savjetovala u vezi sa tim kada si bila zabrinuta? Pa, jel postoji granica do kada misliš sve to okej i kad pređe tu granicu, kad kažeš joj, da li je to sve kako treba? Pa ja nisam u jednom momentu bila toliko uplašena da sad odem na neki razgovor kod psihologa, pošto mi imamo i u vrtiću dečijeg psihologa, ta Žana Erdeljan isto koja, s kojom sam ovako pričala, uvijek bukvalno u prolazu. Tako je. I sa, recimo imam isto jednu devojku s kojom sam, koja je psiholog, s kojom sam pitala, kao, da li je to ok? Samo mi reci da je ok. Više kao potvrda da se ja ne bih brinula. Jer ona se uklapala, prosto svaki psiholog kaže do 7. 8. godine u redu. Znači da ona sad neki treći razred. Dok ne krene u neki veliki kolektiv u školu. Tako je. I uopšte taj uzrast se toleriše, tako da to nije ovaj problem. I sad, isto to je interesantno, kažem, što se ona pojavljivala tako ne spomene 2-3 nedelje uopšte i onda počne danas 10 puta. I onda opet zavisi kako sam ja raspoloženju, jer ako sam ja jako ostalo, ja se s njom raspričam na tu temu, iako, kažem, savjet je bio nemojte mnogo s decom da razgovarate o tome, ali nisam ja nikad se pravila da i dodajem nešto ili vidi ovo ili ono. Tako sam učestvovala, u smislu važi, sačekat ćemo. Kao ona postoji, tu je, super tako je. Uđemo i kajde čekamo tako ispred radnje da Marta iza, da Magda izađe. Viš da je brka Marta Magda jer se slično. I ne znamo dakle ime to uopšte. To je zaista jako čudno da ona gdje ona mogla da čuje i Magda. Niti u vrtićima neku Magdu, niti je negde nešto tu eto, izmislila. I koliko je vremenski bila kod vas i posjećivala vas Magda? Pa dve i po godine. To je period od četvrte do polaska u školu? Pa ne, ona sad ima 6 i po, pa do prošle godine. Baš prošle godine kad sam pisala taj tekst, sam onako kao, ja nema Magde i kažem mužu, napisala sam teksta kad je Magda otišla, sad lepo to sve kako to bilo. On meni kaže, pa vi uče spomenula da ide s njom. Ja kao, dobro, nek spominje tebi, neću meni da spominje. Mislim, a kako tata reaguje? Kako da damo uopšte savjet roditeljima čiju kuću posjeti taj imaginarni, najbolji prijatelj njihove dece? Kako da se roditelji ponašaju? Kako tate, kako mame? Pa ja mislim da bi trebalo najviše da razumeju dete. Mislim, tu da se stavi u njegovu poziciju, dakle, da ne kažu, ma kakav Đole ili kakva Magda, to ne postoji. Mislim da bi to zavrno ih ubilo pojam, da im kažu ti znaš da ona ne postoji, ili tako? Pošto sam recimo imala situacije gde i svađu sa Galom, koja često umela da onako kaže... Starija sestra. Tako je, ko onako zna da, ja sam popričala sa njom, nemoj da je ubijaš u pojam i da je govoriš te stvari. Međutim, ona je umela onako da sedne, onako da kaže... Jo, ti tvoja izmišljena Magda, recimo. I onda se ova rasplače i baš se onako... Tako da u principu njima je baš potrebna podrška u tom smislu. Aha, dobro, ne moramo mnogo da se bavimo time, jer mislim to je onaj moment, ako mi mnogo budemo razgovarali o tome, možda zaista to bude bio eto, više u našem životu nego da manje. Ali opet s druge strane ne treba ni zaposliti kao daj, to ne postoji. Treba prihvatiti kao jednu detetovu prolaznu fazu. Tako je. Mislim da smo mi tako to i prihvatili da to u stvari bilo zato sve tako opušteno. Da nije bilo toliko zabrinjavajuće. Ali ti momenti, samo kažem, meni su strašni kada se to poklopi sa onim šta stvarno treba da uradimo. Znači, dokle god je to u našoj kući, to eto, neće ovdje, pa ne mora. Ili aj napravit ću mafine i slično. To je u redu, ali kada to već ima veze sa tim odlaskom u igronicu negdje ili slično, to je već neki moment gdje se osjeća roditelji kao, bože, šta sada da radim. Mislim, meni je onako ono što sam ja zaključila, pa eto, iz svog primjera, to jest Martinog, jeste da ona užasno maštovita. Ona i sada ume onako satima da se igra u smislu, ja dođem i kažem, Marta, ćemo zajedno ovo, ne prekidaj me, tamo sam krenula ovo. Znači, potpuno ima neku svoju maštu i njoj predivno u toj igri i prosto nema tu nekog, nema mesta za,
za ove stvarne stvari, nego je to vjerojatno prije da je nekog uključi. A šta da radimo, Bojana, ako deca počinju da se izvlače na te svoje prijatelje? Pa ona se izvlačila. Jeste? Da, milijun puta se izvlačila. A šta tada u toj situaciji? Pa ništa, onako kao da taj, ne znam. Mislim, sad kad pokušam da se setim, bilo je milijun jednu stvar gdje ona ne može jer je, ne znam, sakrila joj je čarapu, manja, recimo, za mi žurimo. Mm-hmm. I kao ne, ona, i tako, mislim, u krivljivu smislu prebacuje, u stvari ona to uradila. Odgovornost. Da, odgovornost. Ali to opet kao i ova deca koja nemaju, jel tako? I oni umeju tako nešto da slažu. Ovi slažu na ovaj način, a ovi samo ubace pomoć prijatelja. Ti kažeš da odahnemo i da ne brinemo ako se taj prijatelj pojavi u kući, neka ga, uvek će biti neki kolač za njega. Da, mafin. Mafin. Da. Evo, ja sam spremila i za tebe. Ja, divno. I za tog našeg prijatelja koji verovatno nas gleda tamo i sluša sada. Hvala ti. Evo, izvoli ti. Hvala ti. Nema na čemu.